Poštovani predsedavajući, poštovane kolege narodni poslanici, ja bih želeo da podržim amandman uvažene koleginice koji jasno govori o onome o čemu smo i mi insistirali u načelnom delu ove rasprave, a to je da nam ministar ostao dužan na odgovor na pitanje zašto se nije u potpunosti ostalo na konceptu dobrovoljnosti. Ja sam u više navrata postavio to pitanje, pa bih zamolio ministra da nam ponovo odgovori na to pitanje. Dakle, zašto smo ušli u ovu vrstu zakonske obaveze da praktično država usvajanjem ovog zakona postaje vlasnik naših organa? A mi moramo onda da jurimo državu u slučaju ako eventualno nismo za to da je zamolimo da nas ona skine sa tog spiska. Dakle, gospodine ministre, stvar je veoma ozbiljna. Pitanje je slobode izbora. Znači, niko ovde ne negira značaj donatorstva organa. Naprotiv, ja sam istakao i ponovit ću da je to vrhunski primer hrišćanskog služenja sa osjećanja ljubavi prema bližnjim. I to svi podržavamo. Ali kao i recimo u slučaju vakcinacije, što sam vam objašnjavao, znači, ne možete ljudima nešto nametati, ne možete totalno uplivisati u privatni život, ne možete, dakle, određivati da neko mora da bude donator organa. Kao da neko mora obavezno da se vakciniše, a ne zna kojom vakcinom vakciniše svoju decu, zato što nema dokaz da je ta vakcina ispravna i nema domaće vakcine, nego je to uvozna vakcina itd. itd. Dakle, isti je slučaj sa ovom materijom, zato podržavam ovaj amandman. Znači, da ste vi ostavili koncept po kome je dobrovoljno davalaštvo organa, gde svako ko želi da bude donor, dobrovoljno se prijavi i nikakvih problema nema, svi bismo to podržali. Vi ovde uvodite jedan polurepresivni koncept po kome smo mi već sada po ovome zakonu obavezni davaoci organa, a ako nećemo, moramo mi da jurimo državu da država onda, jeli, nas kine sa tog spiska. I onda još tvrdite da nema tog nekog registra oni koji ne žele da budu davaoci organa. E pa sad mi recite, u slučaju da neko umre, kako vi onda postupate? Tražite registar da je davalac organa, pa ako ga nema u registru davalaca, što znači da nije, pa onda šta, jurite njegovu porodicu da pitate da li se daje ili ne daje u slučaju tako žalošćene porodice i tako varedne situacije? Mislim, da li shvatate koje probleme pravite? I da li shvatate koliki prostor za zloupotrebe ostavljate? Znači, ja sam vam onda rekao i sad vam ponavljam, mi nismo mala deca, mi znamo da postoji trgovina ljudskim organima na planetarnom nivou. Znači, znamo takođe da u Srbiji postoji legalna trgovina organima, pa pogledajte oglase da ljudi nude svoje organe na prodaju. Dakle, ozbiljna su pitanja. Znači, niko ne negira dobrovoljnost davalaštva organa, ali vi ste je ukinuli, odnosno vi ste je zakomplikovali. Mi sada treba da jurimo državu i da kažemo nećemo da budemo donatori organa. To nije logično. Logično je da mi imamo slobodu izbora i da kažemo hoćemo da budemo donatori organa. A ono što sam vam predlagao i kroz amandmane i u onoj raspravi, morate sa druge strane da date donatorima određeno zadovoljenje. Moraju da imaju bolju zdravstvenu uslugu, moraju da budu na svaki drugi način ispoštovani u ovom društvu i državi. Moraju da budu mnogo strožije kazne za one koji će eventualno se baviti trgovinom ljudskih organa ili prekršiti ovaj zakon na bilo koji način. Sve to ja ne vidim da ste usvojili u našim amandmanima, odnosno vidim da ste to jednostavno ovako preskočili, što meni govori da vi nemate dobru volju da uzmete u obzir konstruktivne predloge opozicije. I konstruktivno da razumete zapravo zabrinutost građana. Ja sam već objašnjavao da morate kao ministar, kao odgovorno lice, da razumete zabrinutost građana. Rekao sam na primjeru vakcinacije. Znači, ljudi sumnjaju u ispravnost stranih vakcina, to morate da razumete. Sumnjaju. Zašto? Nema domaćih vakcina. Zašto ne funkcioniše Torlak? Ko kontroliše strane vakcine? Šta nam prodaju kroz strane vakcine? I tako dalje, i tako dalje. Možda to je nerealna sumnja. Možda su one najispravnije na svetu. Ali vi morate da razumete tu sumnju kao ministar. A ne da šaljete, da kažnjavate roditelje, da zabranjujete deci da upisuju vrtići škole, da ne dajete socijalnu pomoć za roditelje koji nisu vakcinisali svoju decu itd. itd. A imate u Evropi primere gde nije obavezna vakcinacija. Pazi, imate u Evropi primere gde nije obavezno donatorstvo, već je dobrovoljno donatorstvo. E sad vama, kad vam navedem primer iz Evrope koji vam ne odgovara, onda niste Evropljani, onda niste za Evropsku uniju. Pa čekajte malo. Hajmo da vidimo ako ima nešto dobro u toj Evropi, da primenimo to dobro, a ne stalno u Srbiji da primenjujemo najgore iz Evrope.
Evo, ako Evropa ima primjer da nije obavezna vakcinacija deca, ako ima primjer da nije obavezno donatorstvo organa, što ne uzmemo taj primjer? Nego uzmemo baš onaj najgori primjer uvek iz Evrope. Znači, ovde mi 20 godina iz Evrope i takozvane Evropske unije, te nakaradne briselske tvorevine, uzimamo stalno najgore, a nikada najbolje primjer. I tu ja vas molim za odgovor na to ključno pitanje. Zašto ste nam uzeli dobrovoljnost kao mogućnost davalaštva organa? Znači, zašto ste uveli ovu polurepresivnu državnu meru da smo mi svi dobrovoljni davaoci organa ako se ovaj zakon usvoji, pa onda mi eventualno treba da jurimo državu i da objašnjavamo da mi to nećemo, onda ispadamo nehumani ili ne znam šta već radimo. A zašto mi to nećemo, oni koji recimo to neće? Pa zato što sumnjaju vas, sumnjaju državu, sumnjaju vlast, sumnjaju u trgovinu ljudskim organima, nećete da ispitate krađe beba koje ovde postoje decenijama, a svi znamo da su se krale bebe iz porodilišta u Srbiji, svi znamo da se trgovalo tim bebama. Pitao sam vas jasno i da li se trguje ljudskim embrionima, odnosno tkivima abortirane dece, niste mi odgovorili ni na to pitanje. Znači, sumnjamo u vas, morate to da razumete. To ne znači da sad ratujemo sa vama i da se međusobno pobijamo, nego da sumnjamo u vas, u ovu vlast, u državni aparat, u kriminal, u korupciju, u zloupotrebe. Ne zato što smo se sad probudili jutro da sumnjamo, nego što imamo dokaze da to traje decenijama u ovoj državi. Decenijama neko krade bebe iz porodilišta. I svi to znamo. Jer neko odgovarao, jer neko uhapšen, jer neko završio na višegodišnjoj robiji. Pa naravno da nije. I vi me onda pitate što sumnjamo u srpsko zdravstvo. Pa zato što kradete bebe iz porodilišta. Možda ne kradete vi. Ali vi niste procesuirali i krivično gonili onoga ko je krao do sada. Pazite, to je ozbiljna stvar. Neko je ostao bez deteta. Nekome je neko ukrao dete i rekao mu da je dete umrlo. A dete nije umrlo, nego je preprodato u zemlji ili inostranstvu. Da li to znači da će sad neko i sa našim organima da trguje i da ih preprodava u zemlji i inostranstvu? To je sumnja, opravdana sumnja. Morate to da razumete. Da ste ostavili dobrovoljno davalaštvo organa, niko se ne bi bunio, svi bi glasali za i rekli bi svaka čast, vodite kampanju dobrovoljnog davalaštva, dajte privilegije dobrovoljnim davaocima organa, to je, ništa nije sporno. Ali nemojte nam uvoditi represiju. Represija je obavezna vakcinacija, represija morate biti donatori organa, represija jedna, druga, treća, četvrta. Znači, morate razumeti roditelje u Srbiji. Ovo su bioetičke teme, nisu samo medicinske teme, to sam pokušao da vam objasnim u načelnoj raspravi. Znači, ovo su i bioetičke teme, važne za religiozne ljude u Srbiji. Vi ste mi rekli, evo ja vas molim da mi dostavite mišljenje Srpske pravoslavne crkve koje ste dobili. Evo, pročitajte ga ovde javno. Da čujemo šta je to tačno Srpska pravoslavna crkva blagoslovila da vi možete da radite, a šta je možda rekla da ne možete da radite. Dajte mi to mišljenje Srpske pravoslavne crkve. Ja sam vama citirao mišljenje Ruske pravoslavne crkve, koja ima najozbiljniju socijalnu doktrinu koja se tiče bioetičkih tema. I čuli ste tamo šta je dozvoljeno moralno i hrišćanski, šta nije dozvoljeno moralno i hrišćanski. Pa me interesuje kakvu ste vi to podršku Srpske pravoslavne crkve dobili. Tačno za šta ste dobili podršku. Nemojte vi da se izgovarate na crkvu, ona je vama dala blanko podršku. Nema blanko podrške. Znači, ima podrška tačno za određenu stvar. Znači, molim vas, nemojte da manipulišete crkvom. Ovo je osjetljivo pitanje, religiozni ljudi su veoma osjetljivi na bioetičke teme, znate i za abortus, znate i za eutanaziju, znate i za kloniranje, znate i za niz drugih stvari koji se inače nameravaju doneti kroz prednacrt građanskog zakonika. Dakle, ovde ulazimo u sistematsko kršenje porodične privatnosti, hrišćanskog morala i donosi se sve veći broj antiporodičnih zakona, gde naravno na prvom mestu, to ste već javno rekli da ćete doneti i zakon o rodnoj ravnopravnosti i zakon o istopolnim zajednicama. Dakle, to je jedan širok spektar antiporodičnog zakonodavstva koji počinje da se donosi u ovoj skupštini. A sa druge strane, glumite borbu protiv bele kuge. Pa ne može i borba protiv bele kuge i antiporodično zakonodavstvo, to isključuje jedno drugo. Znači, ako hoćete borbu protiv bele kuge, onda morate porodično zakonodavstvo. Onda morate podršku porodici, rađanju, mladim bračnim parovima, porodicama sa više dece. A deca nam odoše iz ove zemlje, jer jednostavno više nemaju poverenja u ovu vlast i ne vide perspektivu i budućnost u sopstvenoj državi. Zašto ne vide? Pa recimo, ne mogu da se zaposle ako nisu član Srpske napredne stranke. To je to. Ljudi ne veruju više u budućnost u ovoj državi. To je tragedija, gospodine ministre.
To je tragedija, da Srbi i građani Srbije ne veruju više u smisao života u sopstvenoj državi. Kao što primjer radi poljoprivrednici ne veruju u smisao bavljanja poljoprivredom u zemlji koja je za poljoprivredu Bogom najviše dana. Dakle, morate da razumete sumnje građana. Ne možete nastupati sa pozicije totalitarnog nametanja bilo čega. I kažnjavanja građana koji vas ne slušaju. I obaveze da mi sad idemo vas da jurimo, da vam kažemo da, da naši organi nisu državni, nego su moji, privatni. Znači, nemojte vi da raspolažete mojim organima, jer ja vama ne verujem. Govorim u ime svih onih građana koji sumnjaju u ovu vlast, koji ne veruju ovoj vlasti, koji ne veruju generalno vlastima, koji su se nagledali da ove vlasti služe zapadu i zapadnim interesima, da stavljaju na stranu interese građana Srbije, a da uzimaju prvi plan interese zapada. Znači, nikoga ne možete vi da uverite da ovde niste ostavili prostor za trgovinu ljudskim organima. Da biste nas uverili, dajte nam dobrovoljno davalaštvo i nikakvih problema nema. Ovako, vi ste otvorili jednu pandorinu kutiju, a naveli smo vam i konkretan primer gde ste ukinuli starateljima mogućnost da odlučuju o donatorstvu organa svojih preminulih, da kažem, rođaka kojima su bili staratelji. Pozivate se na neki član porodičnog zakona gde staratelj sa trenutkom smrti preminulog nije više staratelj. I sada ćete vi, odnosno nekakav etički odbor neke zdravstvene ustanove, da odlučujete da li možete njemu, tom preminulom licu, da uzimate organe. Da li vi razumete kuda to vodi? Država da odlučuje da li će uzimati ljudske organe nekome kome sam ja bio staratelj, nekome koji je moj bližnji, da li mi je otac, da li mi je dete. Zbog specifičnih razloga sam morao da mu budem staratelj. Činom smrti tog preminulog lica ja više nisam staratelj. I šta, vi preuzimate starateljstvo i vi ćete da uzimate organe bez pitanja. Pa da li vi razumete, gospodine ministre, koliki je to problem? To je ogroman problem. To otvara ogroman prostor za manipulaciju. To otvara ogroman prostor za sumnje. A samo je bilo jednostavno rešenje. Ostaviti dobrovoljno davalaštvo. I kaže država, izvolite poštovani građani, ko želi da bude human, ko želi da bude dobrovoljni donor organa, imaće privilegije te. I sve u redu. I ljudima prepustite slobodan izbor, hoće da budu donori, neće da budu donori. A ne da vi ovde uplivišete u našu privatnost, ne da naši ljudski organi postaju državni organi kad vi donesete ovaj zakon i da mi moramo vas da jurimo i da tražimo ispisnicu da nećemo da dajemo sobstvene organe. Mislim, pazite, osetljivo. Osetljivo. Ne možemo se igrati sa tim. Sumnje su ogromne građana u ovu državu. Ja vam kažem, ako vi za pola veka niste ispitali jedan slučaj krađe beba iz porodilišta, jedan, ko da vam veruje, gospodine ministre? Ko da vam veruje da se to i dalje ne dešava? Imate čak i preporuku Saveta Evrope da to morate da uradite. Godinama postoji ta preporuka, još to niste uradili. Kada vidim jednog lekara i drugog administrativno osoblje koji učestvuje u krađi preprodaji beba, da je završio na višegodišnjoj robiji, tad mi se javite da vam poverujem u bilo šta što mi pričate. Dotad nemojte da mi tražite poverenje na vašu reč. Jer niste bili spremni za 6 godina vaše vlasti da uhapsite jednog kriminalca koji je krao bebe iz porodilišta. Da uhapsite jednog vođu kriminalnog klana koji trguje drogom i ubija našu decu po Beogradu i po Srbiji. Šta ćete kažete, ne znam, sudija kriv, tužilac kriv, policija kriv. Ko je kriv što ovde funkcionišu trgovci drogom? Ko je kriv što prodaju drogu našoj deci? Ko će da im stane na put? Kada? Vašim zakonom o psihoaktivnim supstancama? Pa nikada. Dakle, nemate poverenje ovoga naroda, nemate poverenje ljudi, ljudi sumnjaju u ovu vlast, mnogo puta su prevareni, mnogo puta zloupotrebljeno poverenje, mnogo puta se radilo u interesu Zapada, ne u interesu Srbije i jednostavno se postavlja pitanje gde je kraj. A vi ste uneli dodatan crv sumnje kada ste ukinuli dosadašnju praksu dobrovoljnog davalaštva organa i namećete nam obavezu davanja organa, a da mi moramo da jurimo državu i da kažemo mi to nećemo. To je pogrešan koncept, to je naopako okrenut, inače logičan i smislen cilj dobrovoljnog davalaštva organa. Dakle, morate razumeti roditelje u Srbiji, morate razumeti ljude koji u vas sumnjaju, koji nemaju poverenje, koji ne veruju ovoj vlasti, koji su toliko puta prevareni od svih vlasti, ne samo od vaše, da se razumemo. Evo, SPS je obeležio 28 godina pljačke ovoga naroda juče. 28 godina korišćenja državnih resursa, zloupotrebe. Kolega Obradović.
Ja vas molim da poštujete dostojanstvo Narodne skupštine i dostojanstvo poslanika. I ovaj put ću se zadržati samo na usmenoj opomeni. Molim vas da više ne koristite takav rečnik i vokabular obraćajući se kolegama, jer nije korektno. A na ozbiljan način rušite i dostojanstvo Narodne skupštine. Reč